posle toliko vremena, iščekivanja, žudnje, pa čak i neverice, konačno dolazi pojačanje u Crvenu zvezdu. Vraća se naš Milko. Bjelica je rođen 4. juna 1984. godine u Beogradu. Od malena učen je pravim vrednostima, pošto mu je bukvalno cela porodica sportska. Takođe, od tih dana zavoleo je zvezdu, a prevelika ljubav prema crveno-belima traje i dan danas, a nastavit će i njegova deca. Zaista pre svake predrasude uzmite u obzir o kolikom je zvezdašu reč. Prve košarkaške korake načinio je upravo u Zvezdi, a profesionalni ugovor je potpisao pogodite se kim, pa sa Zvezdom. Tu je košarkaški i ljudski rastao, tu se afirmisao, proveo 5 prelepih sezona. Da je reč o kvalitetnom igraču govori činjenica da je uskoro, da je skoro svakom klubu ostao pa bar više od jedne sezone. Naredna stanica su mu bili Phantoms Braunschweigci, zatim Keln 99ersi, pa Lietuvas Rytas, gde je došla potpuna njegova afirmacija. Upravo sa Lietuvasom je počela njegova evroligaška priča, 7 sezona u najboljem evropskom takmičenju. Ljudi, tu uopšte nije mala stvar. Naredna stanica mu je bila Laboral kuća, pa potom Anadolu Efes i Darušafaka, kako bi se konačno vratio kući u svoju Crvenu zvezdu. Priča o njegovim igračkim kvalitetima počinjem sa njegovim atleticizmom. Ima savršenu visinu i težinu za krilnog centra, 207 cm i nešto malo više od 100 kg. Njegova mana leži u muskulaturi, nije ni eksplozivan ni dovoljno brz, ali naravno niko nije savršen. On ima nešto što drugi ljudi vole da kažu crnci, odnosno te zveri, nemaju, a to je igra glavom, ali o tome ćemo malo kasnije. Pored savršene visine ima i odličan raspon ruku, dovoljno dobar da u odbrani prati protivnika i u napadu hvata skokove i lakše čuva loptu od blokade pri šutu. Kad sam malo pre spomenuo problem sa mišićima, nisam isključio činjenicu da je on izuzetno čvrst momak i to mu omogućava da pored pozicije krilnog centra igra i poziciju niže, odnosno centarsku. Ima 32 godine i istina, godinama dolazi smanjenje atletskih mogućnosti, ali dolazi i iskustvo koje on i tekako ima. Kada pričamo o analizi njegovog napada, moramo reći da je to njegovo najjače oružje. Počet ćemo od fantastičnog šuta. Inače, kroz celu karijeru taj šut je varirao. U prvoj sezoni u Zvezdi je bio pa svega 15% za 3 poena, da bi u jednom trenutku u Ritasu imao oko 40%. Sve je zavisilo od priprema i treninga, zavisilo je od toga koliko se od njega, od njegovog šuta očekivalo. U Zvezdi je to itekako bitan segment igre ovih godina i smatram da će on to sjajno uvežbati, tako da ćemo od njega moći gledamo rešetanje koša dalekometnom paljbom. Na meču voli da uzme i da šutne nešto ranije taj šut, pa naravno ako je slobodan, pa ako pogodi nastavit će da šutira, a ako promaši proći će još dosta vremena dok se ponovo ne odluči na šut. Kada na njegovu visinu dodate veliki raspon ruku i način na koji izbacuje loptu, prosto dobijate igrača kojeg je nemoguće blokirati. Polu distancu inače ne uzima prečesto, ali kada je uzme to ne bude daleka dvojka, već nešto bliže košu i to obično ulazi. Ali zato je genije ispod koša. Ako se neko dobro seti njegovih partija prošle godine protiv Quincy'a Millera, svi su mislili da su porazi od Rušofake bili slučajnost, ali daleko od toga, Milko je bio jedan od najzaslužnijih. Uspeo je leđom tehnikom, odnosno leđom igrom, ispod koša da izvuče faul skoro svaki put. Tu se vidi da njemu godine nisu barijera, već veliki plus, pogotovo zato što on nije nikad se nije oslanjao na fizičke predispozicije, već na skill. Odatle može da igra face up, da šutne horog i da se okrene na fade away, znači otprilike zna skoro sve. To je doveo do savršenstva, znači tu igru ispod koša i za to stvarno od mene ima kapu dole. Kada raširi, pošto se radi o stretch četvorci, i kada dobije loptu, voli prvo da uradi pump fake na liniji za 3 poena i ako vidi da će igrač da se digne na blok, lagano krene u prodor pored njega. U Zvezdi će se od njega tražiti da igra pik igru, on to i tekako ima. U Drošofaki je često trčao po terenu i pravio blokove bukvalno svima u jednom napadu, ali to je definitivno naučio u Laboral kući, gde je bukvalno doktorirao to. Bitno je da pri tom bloku ne pravi faul kao što je recimo to pravio Mike Cirbes,
iako ipak nešto mekše ulazi, odnosno postavlja se na blok. Ono što me prilično raduje kada gledam njegovu igru, to je dok neki saigrač napada koš, on tera svog čuvara da udvoje njegovog saigrača i tako ostaje uvek sam ispod koša. Ali uvek podignutih ruku čekajući na pas posle čega usledi lako polaganje. Jako lepo čita skok u napadu i zna da vrati loptu u koš u drugoj šansi ukoliko je u mogućnosti. A ako ne može da do koša, izbacuje loptu napolje svom playmakeru i tako smiruje igru. Što se tiče njegove asistencije, ona nije baš najblistavija, ali nije da ne zna da je pošalje. Prosek karijere mu je jedna i po asistencija i za pohvalu je to što ne gubi puno lopti i što igra u napadu glavom. Odbrana je kod Milka malo drugačija priča. Nije atleta i toga košta dosta bolje odbrane. Ali, kao što sam već rekao, ima odličan raspon ruku, tako da ga napadači ne prolaze previše lako. Nije rim protektor, ne lupa rampe, ali čita dodavanja i seče ih. U reketu odlično čuva četvorke, pošto trenutno nema mnogo onih koji znaju da igraju leđima, dok je sa centrima dosta drugačija priča. Nije dovoljno čvrst, ali daje sve od sebe. 1 na 1 deny odbrana mu je solidna, a čoveka sa loptom čuva nešto lošije, pogotovo ako je on dobar šuter. Jako je bitno da ne pravi puno faulova, što nikad u karijeri nije bio problem sa njim. Zonska odbrana je slična po kvalitetu kao 1 na 1, ali generalno reč je o ne baš najboljem defanzivcu. Došao je do tih godina kada su njegovi kvaliteti takvi kakvi su i tu više nema nekih krucijalnih promjena, ali uz pomoć Radonjića i nekoliko korekcija bit će to dosta bolje. I da kažem još za defanzivni skok, on definitivno nije njegovo najbolje oružje, tako da u Milku Bjelici nećemo imati baš najboljeg skakača. Kada pričamo o njegovim ljudskim vrednostima, moram reći, deco, ugledajte se na njega. Zaista, Milko Bjelica je za svaki primer. Jako požrtvovan i uvek će tim stavljati ispred sebe. Verujem da će savršeno leći i Crvenoj zvezdi. Pitanje je kako će se krenuti sa njim. Pošto zvezdi nedostaje centar, moguće je da će krenuti sezonu na petici, sem ako ne dođe neki igrač i tu. Ali mislim da je za njega prava pozicija krilnog centra i da u ovakvoj Euroligi može samo to da mu legne. Naravno, bit će koristen u small ball postavama, kada Simonović pređe na 4. Kod trenera Dejana Radonjića imaće dosta poverenja i bit će jedan od predvodnika igre. Sigurno će dobijati loptu da je vodi i šutira, što će njemu odlično ležati. I za kraj još jednom ponavljam, reč je o velikom zvezdašu i ljudi dajte mu šansu. Nemojte ga osuđivati, a da ga niste bukvalno ni gledali. Neko ko 7 godina vezano provedu u Euroligi daleko je od loših igrača. Znači, prekjuče kad sam saznao da će potpisati, moram biti iskren, nisam bio zadovoljan, ali rekao sam da neću ništa pričati u javnosti, da ću razmisliti o njemu 24 sata i zaista mišljenja su u mnogome promenilo. Biće pravo osveženje Zvezdi i mislim da će savršeno ležati sa Mitrovićem u kombinaciji. Ostaje nam da ispratimo njegov prvi meč u Zvezdi posle čak 10 godina. Sa vama je bio Pavi, subscribeujte se na kanal za još klipova, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!